Da se ulaganje u obrazovanje isplati potvrđuje doktorka Aleksandra Simon-Signet-Jasov, koja je u septembru prošle godine odbranila doktorsku tezu uporedo radeći u Staropazovačkom domu zdravlja. Ja sam imala želje da ostanem ovde, osnovala sam porodicu, imam muža, imam dete, tu smo svi. Radila sam 8 godina skoro u hitnoj službi, dobila sam specijalizaciju iz pedijatrije. Dom zdravlja me je poslao na specijalizaciju. Završila sam, sada radim. U stvari, mislim da je negde kod mene najiskrenija neka potreba trenutno da, kao što ste rekli, da služim tom nekom mom narodu. Bez obzira što se većina njenih kolega opredeljuje za odlazak u inostranstvo, doktorka Simon-Signet-Jasov ističe da trenutno ne razmišlja o istom, ali i da je izuzetno zadovoljna obrazovanjem koje je dobila školujući se u Srbiji. Što se tiče obrazovanja, da, moja iščekivanja su ispunjena, jer ono što mi je škola omogućila, fakultet i poslediplomske studije, ja sam maksimalno iskoristila. I naravno, bez velikog truda i napora ne bi toga ničega bilo, ali uz veliku pomoć, naravno, kolega sa instituta za endokrinologiju, moje profesorice Vujović i razumevanja porodice, to sam uspela. Ali najvažnije je rad i trud. Poslednje dve godine radi u zdravstvenoj stanici u Novim Banovcima, ističe da je zadovoljna svojim poslom, a najbitnije ju je to što je stekla poverenje svojih pacijenata i njihovih roditelja. Najvažnije je da ozbiljno shvatite pacijenta, odnosno roditelja. Znači, i njihov problem. Nekada je mali, nekada je veliki. Vi u startu nikad ne znate koliki je taj problem. Znači, saslušati pacijenta, pokušati mu pomoći, pokušati razumeti o čemu se radi, njemu objasniti, ako smo već odmah shvatili ili posle sprovođenja nekog dijagnostičkog procesa, o čemu se radi. Znači, obostrano razumevanje je jako bitno. Jednostrano ne valja, ali znači, vremenom, ako vi dajete sebe onoliko koliko treba, pre svega kao lekar, a negdje morate kao čovjek da se postavite, onda u komunikaciji nema problema. Odbranivši doktorski rad na temu uticaj gojaznosti na kvalitet života i seksualnost kod žena u menopauzi, Aleksandra Simon-Signet-Jasov postala je prvi doktor nauka u Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović-Zmaj.